I zato ja uvek kažem i u mojim knjigama i na blogu i kada držim te motivacione tribine, isključite se iz svega, posvetite se sebi, gledajte samo svoja posla i ovu, kako da kažem, svoju zadnjicu. I naravno, mislite pozitivno. Vrata zaključam, gornju bravu, potom i donju. Okrenem jednom za mene i dva put za paranoju. Zapinjem treći krug u nadi da će prići ključ. Kad ne začujem ključa puc, čujem da u meni ključa puč. Kvaku skinem, bacim u smeće, namaknem lance, katace reze. U hodnik doguram krevet, pravo na kant pa uspravno metnem. Gurnem ga skroz do vrata, pod izgreben kod ušo pesme. Pa proverim da li prozor i dihtio ispustim sve do letne. Uključim TV, sednem, prebacim na one kretene što mafijeju dok zavijaju kao mačke kad je februar mesec. Piksla tras raznesem, taj prozor u polu svet i taj porozni probisvet za sekund dve postane nem. I možda dosta je već, ili je zapravo počelo tek. Čebanje gde? Odem po sve, ogledala pokrijem, u kući je leš. Slomim modem za net i ščupam i bacim hard iz kompa. Nema ni klošar, šta da iskopa, krnji komadi, refrena i strofa. Interfon skršim onda i prekidaš sklopke od zvona. Samo još malo posla pa na spokojan honak u organ. U kantu uguram štampu, sve što je ostalo iz prošle ere. Odjavim društvene mreže nakon što svuda dislajkujem sebe. I zatim ugasim von i satove sve maknem. I dobro zatvorim flaše, zatvorim čakre, zatvorim kapke. Zapušim uši i čepove, nabijem skroz do mozga. Melatonin, dupla doza, koma i čao, pozdrav. Al to mi ulazi u kuću, to hoće da me zadavi. Od spolja prolazi kroz zidove i za glavu mi se zaglavi. To mi ulazi u dušu i buši, to me truje, to me kida. To mi izvijuka vijuge i rastoči mi meso i zamelje mi kosti i kaže da sam ništa i još mi kaže: ako ti se ovde ne sviđa, ti idi. Gubi se odavde. Izdajniče, plaćeniče, govno. Aj mrš! Aj mrš! Šta je? Jebi odavde. Te ne vidim više, bre. Srbine! Siso jedna mala. Sekta! Pupička ti materina izdajnička. Mrš! Mrš u pičku materinu. Audio beleška 176. Ma ne mogu ja više stvarno. Kofer ima da spakujem sad odmah i čim ovo sranje s koronom bude prošlo, odo ja odavde. I da, PS, serem vam se u usta svima. Ako ometam vaš divni lepi san, evo vam sve. Teram se bez traga, 2 dana jahanja, 3 dana letenja, plus 5 dana kuplanja dalje od vas. Kao nekad Štulić utrčim u bas, bez pitanja kuda i da li je to spas. Ako taj ko ovde smeta sam ja, pakujem kofer i rešena stvar. Eto vam.